Zovem se Boris Taparac, vajar. Došao sam ovde na vrata Mojsijske Svete Gore po pozivu Udruženje za očuvanje Mojsijske Svete Gore iz Stalaća. Ideja udruženja je da se napravi spomenik Vojvodi Pijezdi Jelici, da se na ovome velikom mestu ovekoveči trojstvo, što je vera, ljubav i požrtvovanje. Jer bez vere, ljubavi i požrtvovanja ništavno je da čovjek uopšte živi. Mi u ovaj spomenik smo krenuli sa idejom da ne stvorimo nešto što je materijalno vredno i važno, nego da stvorimo duhovnu vrednost, duhovnu snagu koja će da privuče kao svetionik ljude, naše ljude iz sveta, a i iz domovine. Da krenemo iz početka, da na ognjištu naše vere, naše ljubavi i oni svi koji su dali svoje živote za ovu našu lepu Srbiju, iskujemo novi krst. Da taj krst izdignemo iznad svega, da pokažemo da vredi živeti i postradati Hrista i sve to sad radi. Spomenik se radi dosta dugo. U spomenik sam odavde odneo 4 kamena koji treba da budu 4 naša srpska oscila, da nas osvetle pred svim svetom i pred svetim Bogom. Drago mi je što je udruženje baš mene izabralo da budem taj koji će da uradi taj spomenik. Gospodina Čapkunovića znam godinama je Dragan Čapkunović jedan od velikih ljudi, Srba, koji zna kako se nosi naše srpsko najteže, a tu je i doktor Ljubiša Popović iz Beograda, koji nam je velika uzdanica i velika snaga i velika podrška i jedan čovjek koji je zaista odlučio da za svoj kraj učini nešto što je skoro nemoguće. Nadam se i verujem da ćemo iduće godine na ovom mjestu ugledati taj spomenik i da ćemo se skupiti iz celog sveta, da kažemo celom svetu da postojimo, da opstojimo, da se nećemo pomaći, da nećemo ustuknuti pred nikim, čuvajući svoje sveto i najsvetije. Spomenik je visok 7 metara, bio je predlog i pokušao sam da ga napravim od 12 metara, već je bio i blizu. Međutim, imamo problema s tim kako ćemo ga preneti. Prešao je gabarit od 20 tona i bio bi problem da se prenese, jer bi bio negdje oko 16 metara visine. To ne bi bilo izvodivo da ga prenesemo. Dizalice već imaju problema i ovako s njim, a ovo je već područje koje je već prdovito i teško bi se popeli. No, skinio sam mu metre, dodao sam mu snagu, dodao sam mu duh srpstva, koji sam iskopao ne samo po Srbiji, nego po svim našim bratištima i svim našim zgarištima, kupeći jad i vrisak srpskog naroda i tu našu veliku Srpkinju ovekovečio u toj Zreni, koja prosto svojim telom na spomeniku ne da dalje. I tog našeg vojvodu koji je zabio mač u stenu i rekao dalje nećete. Naša želja je gospodina Čapkunovića i doktora Popovića, pa i moje malenkosti, da ga postavimo ovde da se vidi iz svih krajeva, da zasvetli prema svim putevima i da da signal da jedan narod, kako god ga satirali, on ponovo niče. On ponovo niče i staje ne sa ravnima sebi, nek sa ravnima Bogom. Mi na Megdanu nemamo nikog, mi smo sve Megdane dobili. Duhovno smo se uzneli u nebesa i sa ti nebesa svi oni koji su tamo pomažu srpskom narodu, drže ga u rukama i kad je najteže, u najvećim burama, da izroni i da ide dalje. Eto, toliko.